snimamo ovo odmah nakon utakmice Čukarički Partizan. Tako da stvarno onako u glavi još nije se sve sleglo. Ali ja moram da krenem samo ovaj uvod kratko o košarci. Moram da priznam da od kad ja pratim Partizan, nisam Partizanovo ispadanje iz Evrope lakše prihvatio. U četvrtak bila je ta utakmica između dva kluba, po mom mišljenju, slične istorije. Jedan nastao kao klub fabrike koja proizvodi pivo, drugi nastao kao klub fabrike koja proizvodi metalne proizvode. Otprilike dva minuta sam bacio pogled na tu utakmicu, shvatio sam o čemu je reč, ugasio i prešao da gledam debelog Sremca kako krka neki ramstek u Soko Banji, pošto je to bilo mnogo interesantnije gledati nego tu utakmicu. Čio, kako si ti prihvatio ovo naše ispadanje iz Evrolige? Mi smo se nadali da možemo dalje, da kažem, bili smo tu praktično do pretposlednje kola. Ovako, to je neki konačni utisak tog završetka našeg evropskog puta. Ja sam se oprostio od Evrolige odmah i pre ovog posljednje kola. Znači, apsolutno nisam dao nikakvu šansu ovima da će dobiju u Istanbulu i da hoće i da neće. Rekao sam ti, oni nemaju kvalitet. Međutim, oni su otišli u drugu krajnost i ne samo da su pokazali da nemaju kvalitet, nego su se baš onako obrukali. 45 razlike izgubiti od bilo koga, znači to je baš onako sramotno. Tako da nisam se uopšte uzbudio zbog tog rezultata, jer sam ga jednostavno očekivao. Ne u toj meri, baš toliko razlika da će biti, ali znao sam da smo ispali već. I ono što je interesato, to je kad su se sad završile sve utakmice posljednje kola, ispostavilo se da bi mi ispali i da smo dobili onu utakmicu protiv Olimpijakosa. Znači, da smo napravili tih 3-0 do kraja, da smo dobili i Olimpijakos, a postoje ove dve koje smo svakako dobili u Berlinu i protiv Valencije, mi bi ispali. Tako da bi to bi onda bolelo još mnogo, mnogo više nego ovako kako se završilo. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Naši super tanks donatori prošle nedelje, Savo Tomanić, Tvrtko Jakovina i Čiča. Hvala vam puno na vašim donacijama, hvala puno i na velikoj podršci. Kažem još jednom, jurimo da stignemo do kraja sezone tih 6000 subscribera. Ako niste obavezno za sada, subscribeujte se, manje od 400 nam fali. Tako da to je to. Lajkujte video, podržite nas, a mi idemo na ono što je najbitnije. Krenut ćemo od futbala. Ja, znači, evo, stvarno pre nego što krenemo na utakmice, ja moram pred ljudima da kažem ono što sam i tebi rekao, ja ne mogu da očekam da se završi ova sezona. Znači, ovo je stvarno, mislim, bilo je lepi trenutaka i ružnih trenutaka, ali ovo je malo previše uzbuđenja. Ovo je malo, evo kaži ti meni kako se ti osjeća, ja se osjećam umorno, evo, veruj mi, znači, ja sam umoran od ovakvih utakmica, od ovih ugljena. Jako je puno tih roller kostera, znaš, euforije, golova u nadoknadi, traumatičnih poraza, sijaset nerviranja zbog sudijskih lakrdija koje smo danas videli na Banovom brdu. Znaš, mislim, baš je previše uzbuđenja i vidjet ćemo samo kako će sve ovo da se završi. Kada pričamo o fudbalu, može to na kraju ipak i koliko toliko dobro da se završi, da se eventualno osvoji kup, da se to drugo mesto faktički već je osigurano, tako da ali slažem se s tobom, znači previše tih roller kostera i burnih emocija i ove i one vrste, tako da stvarno nije lako sve ovo izdržati. Ajmo onda, sad kako se zove taj deo, i penala. Znači, ovako penala u jednoj sezoni ja ne pamtim, serija. Ali eto, krenut ćemo od toga, kup protiv Voždovca, auh, stvarno utakmica gde Partizan je daleko odigrao od briljantne partije. To je bila jedna muka i neverovatno. I opet mi nekako damo taj gol, vodimo 1-0. Ja mislim, jedan, ako ne, možda i glavni heroj ove sezone, Aca Jovanović, golman, brani penal u regularnom delu i mi opet dozvoljamo da primimo gol i da odemo u penale. Evo, ne znam. Ko je tvoj komentar na tu utakmicu? Pa nema, mislim, stvarno traumatično. Počeo bi od termina odigravanja utakmice. I to. Znači, to kakav status Partizan ima u Savezu, i ovo, to je katastrofa jedna. Katastrofa da se naša utakmica zakazuje u sredu u 15 časova, još se potrefilo da je bilo onako vruće i ono, ali nezavisno od toga i da je bilo idealno što se tiče vremenskih prilika, ali satnica u 15 časova u kupu utakmica četvrtfinala, to nije neko pretkolo kupa, nego četvrtfinale, znači praktično skoro završnica. I da ti odrediš Partizanu 15 časova, da onda u 17 časova igraju Čukarički i Vojvodina, u 19 časova da igraju Crvena zvezda i drugoligaš Vršac.
Znaš, mislim, to je stvarno skandalozno i to samo pokazuje kakav Partizan ima status u fudbalskim forumima u ovoj zemlji. Tako da je to prvo bilo za svaku osudu, taj termin koji je bio. A drugo, onda je sama utakmica, znaš, mislim, imali smo šansi da to mnogo pre rešimo, nismo to uradili, nismo posle dali drugi gol, i ako smo prvi taj gol za vođstvo dali u najboljem mogućem trenutku, znači u bukvalno posljednjim sekundima poluvremena, i onda, znaš, u drugom poluvremenu, umjesto da damo malo gaz, da tu utakmicu uvedemo u mirnije vode sa drugim pogotkom, mi to ne činimo, i kako se vrijeme bliži kraju, opet ono, standardno, znaš, ne znaš da li si pošao ili si došao, da li da napadaš, da li da se braniš, i na kraju primimo gol, mislim, koji je posljedica jako loše intervencije individualnih reakcija dva igrača u odbrani, i ovaj njihov je uzeo loptu, lepo je naciljao, AC je bio nemoćan, pre toga je odbranio penal i mislili smo svi da će to biti dovoljno, tako da nas je on se spasio, znači odbranio je taj penal, odbranio je poslije još dva penala u seriji, na još dva njihova penala koje su oni realizovali bio je bukvalno prstima na lopti, tako da je on znači malo je falo da odbrani pet penala, a ne tri ukupno na toj utakmici, tako da je to stvarno najviše njegova zasluga. I eto, mislim, dobro je što u kupu se samo gleda prolaz ili da si prošao ili nisi prošao, niko te ne pita da si prošao na penale ili 5-0 posle 90 minuta. I kažem, znači, jako ružno iskustvo od tog termina očajnog do naše loše partije. I na kraju, eto, prošli smo i vidjet ćemo danas, je nedelja uveče kada ovo snimamo, preko sutra je žreb za polufinale, protivnici zna se ko mogu da budu, to su ili Crvena zvezda, ili Vojvodina, ili Radnički iz Kragujevca, mesto odigravanja utakmice takođe, odnosno stadion ko će biti domaćin, takođe se određuje žrebom, izlače se, znači sve četiri kuglice su u jednoj vazi, prva se kuglica izlači, to je domaćin prvog polufinala, druga kuglica koja se izvuče, to je njegov gost, treća kuglica koja se zvuče, to je domaći drugog polufinala, i četvrta kuglica koja se zvuče, to je, ta ekipa će biti gost ekipe koja je treća izvučena, tako da sve su opcije u igri, od toga da igramo na našem stadionu, na komšinskom stadionu, u Novom Sadu, u Kragujevcu, protiv bilo koga od ova tri rivala. Tako da, vidjet ćemo, lično bih voleo da ne igramo sa Crvenom zvezdom sada, isto, u polufinalu, isto, zato što igramo... Sve drugo, igramo prihvatam sada, samo ne to. Znaš, u četiri dana ne, malo igrati, znaš, dve utakmice protiv njih ne bih voleo. Dakle, eto, nadam se Radničkom iz Kragujevca ili Vojvodini, a nemam tu neku posebnu želju, naravno da bi najviše voleo da igram u kući. Eto, to bi mi bila ovako želja. Tako da, ako budu Radnički ili Vojvodina na INA, to će biti super. Ako ne, neka makar budu Radnički ili Vojvodina u gostima. To je moja želja, neka za žeb utorak. Pa da. Moramo još jedan stvari da se dotaknemo, to si ti prokomentario se još i tada, stvarno Partizan je puno puta ove sezone igrao na penale i pored sjajnog golmana moramo da pohvalimo izvođače penala, znači stvarno su bili, eto da kažemo, to je stvarno neka dobra stvar ove godine, bili su fantastični, bili su nepogrešivi, jel tako? Da, apsolutno, znači imali smo tri penal serije, jednu u Evropi protiv Sabaha, svih pet igrača su dali golove, onda smo imali u prethodnoj rundi kupa smo imali protiv grafičara također svih pet igrača su dali golove, i evo sad čak ti peti nije ni morao da šutira, znači sva četvorica igrača koji su šutirali bili su jako, jako, to nisu samo bili strelci, nego su tako sigurno izvodili te penale, nijednom nije bilo problematično, znaš, da će golman da odbrani ili neće, svi su bili izuzetno skoncentrisani i precizni, tako da je to, eto, 14 od 14. I što je interesantno, 10 različitih igrača izvodilo te penale. Mm-hmm. Znaš, tako da prosto nevjerovatno, nešto nevjerovatno za Partizan, jer ja pamtim u prošlosti mnogo više traumatičnih događaja sa penalima nego lepih događaja. Znači, te lepe događaje, znači pamtim samo kako se zove, ove dva ulaska u Ligu šampiona, koliko god da su bila bitna, ali to su ipak samo dva slučaja, i pamtim na penale dobar osjećaj o prolazak Sočija sa Aleksandrom Stanovićem, ono je treće kolo kvalifikacije. Mesić je od tada krenulo. Od tada je krenulo to s penalima da imamo dobru karmu od Sočija. Pa jeste, dok nije došla Sremska Mitrovica u kupu prošle godine, kada si takođe vodio 1-0 do 90. minuta, slično kao protiv Voždovca, tad smo primili još kasnije gol i onda smo u penalima sve živo promašili, mislim da smo 3 ili 4 penala promašili. Tako je, ništa sam i zaboravio. Tako da faktički ova serija traje od ove sezone, znači ove tri poslednje serije, jedna u Evropi, dve u kupu koje smo prošli, to su stvarno bilo super, super iskustva, potpuno netipično za Partizan kada pogledamo malo kroz istoriju. Da, idemo dalje.
prvenstvena utakmica protiv Čukaričkog, eto, nadali smo se, da kažemo, TSC, dobar rezultat za nas, taman da se još malo odlepimo, eto, da kažem, možda kao mali podstrek ta pobeda na penale i tako dalje, međutim, ne. Ne, no, nova drama i, nažalost, novi gubitak svih bodova. Počelo je dobro, ona šansa, Zahid je ono fantastično, znači on kad krene onako da je dribla, ko na malom fudbalu, on izgleda fenomenalno, međutim od te šanse Partizan potpuno do te nadoknade veoma loše, znači ne znam što drugo da kažem, veoma loše. Ma pazi, najpozitivniji moment se desio pre početka naše utakmice, ja sam malo ispratio ovaj utakmicu Vojvodine i TSC-a i stvarno sam se iskreno nadao da TSC neće pobediti, znaš, i ovaj... Kad je bilo poluvreme 2-0 za Vojvodinu, rekao sam super, nešto mi je govorilo da to još nije gotovo, da tu može svašta se desiti, da će Vojvodini svakako trebati treći gol ovaj, ako misli da pobedi. I ovi su i 2-1, 2-2 i onda su bukvalno u zadnjim sekundima nadoknadi dali treći gol, pobedili su i ja sam se super, baš sam se obradao o tome, ovaj, da TSC uopšte nam nije prišao, ostaje na tih 10 bodova razlike. Ovo je bila idealna prilika da tu bodovnu prednost na njima još dodatno uvećamo. Tako da, s tog aspekta gledano i s obzirom kako ova utakmica posle protiv Čukaričkog išla, ja bih bio zadovoljan da smo na Čukaričkom, na Banovom Brdu uspeli da sačuvamo ovih 2-2 koje smo teško stekli u nadoknadi. Ali ajde da krenemo od početka utakmice. Znači, jesmo tu u prvih par minuta dobro krenuli, međutim onda smo se potpuno pogubili i faktički puno promjeno sve do ovih posljednjih sekundi do ovog skoka udarca glavom Kovačevića kada je lopta pogodila gornju stranu prečke i nismo imali neku veliku šansu za gol. Tako da, ovaj, loši smo danas generalno bili. Loši smo bili, ovaj, razočaran sam prilično nastupom Partizana. I ovaj, ovo kako su nam dali gol, kako su poveli sa 1-0, to, mislim, bukvalno smo izgledali kao mala deca ispred zgrade. Znači, da nam Docić tako proda foru i taj pas na 5 metara i onda nam se igrač ponovo nalazi na petercu sam. Sjeti se kako smo primali golove i kako je gol pao protiv Napretka. Isto tako kao ispred zgrade, kao u parkiću. Znači, igrač se okreće sa 5 metara sam, ćušne loptu u gol. Slično nešto je bilo i s ovim Brazilcem danas iz Čukaričkog, 1-0. I eto, onda na drugom, početak drugog poluvremena, desi se ovaj, kako se zove, ta greška, da li je bio, ko je bio, Kanute, pogrešio, kontra koja je sledila 2-0 i onda prilično jalo Partizan. Bilo je tu nekih pokušaja, polu šansi, ova najbolja bila šansa, ako ne računamo Nikolić, izgleda da ovaj, da ovaj očajni sudija ovaj svirao kod one šanse Nikolića prethodno nešto svirao. Ovaj, i faktički do samog finiša ovaj, bila je možda najbolja šansa na Stojkovića da to eventualno smanje na 2-1 par minuta pre kraja, nije uspeo. I onda kad smo se već ovaj, oprostili svi da će to biti poraz, desi se. To je taj roller coaster, znači ovo stvarno će nam presjeći, ima da nam presjedne ovaj, ovo praćenje Partizana. Znači je 2-1, divan gol Severine, 2-2, opet lepa akcija, Taki Nikolić najzaslužniji koji proigrava Baždara, ovaj postiže ponovo gol, ovo je već šesti gol Baždara, pet je već dao u prvenstvu i jedan u kupu, znači stvarno kad pogledaš, mislim, učinak od kad je zamenio Saldanju, ne može ništa da mu se kaže, bez obzira na kritike koje trpi zbog igre, ali on je napadač, evo, dao je ponovo gol, 2-2 i onda, znaš, ono, svi su očekivali da će možda u ovoj naredne 2-3 minuta koje su preostalo nadoknadi damo i treći gol i desi se to. Znači, to je morao da bude prekid. Kod onakve kontre, znači, ovoga Ivanovića, znači, morao da bude prekid po cenu kartona, ovaj, morao da bude prekid, nije smelo da ga se pusti, da on pretrči i tako i da centrira i onda, eto, i taj gol, po meni malo je tu i golmanova i Krunić. Pa i meni se čini da je mogao, da nije to tako more, bilo. More da čupa, to bi Aca Ivanović sigurno ovaj, odbranio. Tako da, eto, sad dolazimo do najružnijih stvari, a to su po meni ovaj danas, osim gubitka bodova, suđenje, povreda Aca Jovanovića i činjenica šta je sudija uradio sa ovim kartonom koji je dao Duljaju. Ajde počne prvo od tog sudija. Izvini, znači, samo još jedna stvar, molim te, samo još jedna stvar pre toga. Da. Znači, spominjao si koliko nas je gos koštao ovo, ono. Ja ne mogu da verujem da se Đorđe Ivanović protiv nas pretvara u Mesija svaki put. Znači, on je došao, bio kod nas, je tako bio najbolji igrač, proglašen za najbolji igrača lige u tom poslu. Kod nas je odigrao dve utakmice. Kod nas nije dve utakmice odigrao kako treba. A sad svaki put protiv nas on pretrčava. On igra napad, on igra odbranu, on trči, on je svuda. Čovjek je mađija. Ja stvarno, ako mene neko iskustira, to je on. Da, ali najiritantnije je to, on svuda gde je igrao je bio dobar i pokazao je i u Spartaku i posle bio u Olimpiji i gde je sve bio. Ali je najiritantnije to što kod nas nije ličio na fudbalera. Tako je. Znači on kod nas uopšte nije ličio na fudbalera, imao je možda dve utakmice u Partizanu koje je odigrao kako treba.
I onda, znači, kad god igra protiv nas, on se tu pomami. Tako da, eto, ono sve ono što smo rekli za Gosa, rekao bi za njega, znači, moje oči samo da ga ne vide. Znači, toliko ne mogu da ga gledam. Mislim, ono, sad, da ljudi ne shvate pogrešno. Ovako pričamo čisto navijački. Ma jasno, ma da. Čovjek, ja. Ništa uradio, razumeš, on igra za svoj klub, on živi od toga tako. Posla kojim se bavi. Sve je to okej, okay, ali kažem, najiritantniji kod navijača Partizana je što on kod nas ništa nije odigrao. Bukvalno ništa. Znači, aj za razliku, Gos je igrao kod nas, Gos je bio dobar kod nas, ali yes. Opet nije postizao takve koševe kakve je postizao protiv nas kada nam je oteo. On nam je oteo bukvalno Final Four i ovaj, oteo nam je vjerojatno sad i prolaz u play-in protiv Olimpijakosa. Mada, evo, ispostavilo se, ajde da nije, mislim, s tom pobjedom protiv Olimpijakosa prošli. Ali Ivanović, stvarno, znači, potpuno bi se složio s to. Nego da se ja vratim na sudiju novog zlotvora Ilića iz Ćuprije. Znači, nama Ilić će doći glave. Znači, Pavle Ilić, ono sramotno suđenje u derbiju iz Kragujevca, sad ovaj Milan Ilić ponovo iz Ćuprije. To je čovjek koji nam je sudio u Ivanjici prvo kolo prolazne polusezoni i tamo je bio kriminalan, znači, dao je dulje žuti karton, dao je dva žuta kartona na pravdi Boga Nikoli Antiću, izbacio ga iz igre. Očajno kriterijum kod presuđivanja prekršaja. Seti se tamo ko je sve povredio od onih naših igrača. Glave su stradale i Sveti Markoviću i čini mi se Malom Trifunoviću. Znači, strašno kako je očajno sudio na onoj njivi tamo u Ivanjici. I u stvarno mi nije bilo dobro kad sam video delegiranje. Znači, s tim delegiranjem isto se svašta mulja. Znači, ti u petak, recimo, uopšte nisi imao sudije još, ovaj, ni u petak uveče, u večernjim satima nisu bile poznate sudije za ovu utakmicu. I ovaj, tek u subotu, tek juče u toku dana se ovaj, su te sudije ovaj, prezentovane, prvo na ovom programu Kometa, onda i na sajtu Fudbalskog saveza. I čovjek je opet kriminalan bio. I ovo što je dao četvrti žuti karton Dulje, koji zbog toga neće moći da vodi ekipu na derbiju, to apsolutno nije slučajno. Apsolutno nije slučajno. Ja sam čvrst uveren da su igrali Saldanja i Filipović koji imaju tri kartona, on bi njima podelio karton. Dakle, to je specijalac. Jedan od 5-6 tih specijalaca koji sude ove sezone utakmice Partizana. I to je bruka i sramota šta se radi. Nama su sad za vikend i omladinci brutalno pokradeni od strane ovog istog Stamenkovića koji sudio Partizan Voždovac u kupu u sredu. Znači, svira sramota penal tamo za mladince IMT-a, to je bio derbi polusezone, ali IMT prvi 4 boda ispred Partizana. Bio pre utakmice i ostao je sad, pošto je rezultat završen, meč završen rezultatom 1-1. Tako da ovo s čim se Partizan bori i kakve su ovo mutne radnje i prljave sa sudijama, sa delegiranjem, sa komesarom, koga nije očigledno ni stid, ni sramota, ničega, ovaj, to je posebna priča. Tako da, da je to jedna od najružnijih stvari sa današnje utakmice uz povredu Ace Jovanovića. Znači, onaka peh imati da već u 30. sekundu, znači, on mora da interveniše onako i da povredi koleno. Malo sam se obradovao kad sam video posle da je ustao i da je nastavio, međutim, već kod sledeće situacije kad je tražio ponovo pomoć, pa onda treći put je već bilo definitivno da mora da izađe napolje. Brine me sve ovo i ja ne znam da li će on biti, ja se bojim da on neće biti spreman za derbi u subotu. Mislim, nemam nikakve preciznije informacije, mislim da niko u klubu još i nema. Da on mora sutra dođe da to snimi, ali ja nisam optimista, jer čim je on tražio da bude zamenjen, to nije dobro. Tako da, eto, mislim, danas je stvarno spojilo na Banovom brdu sve onako što ne valja. I onda da bude još gore, desio se taj preokret sa ta dva gola sa 2-0 na 2-2. I onda je da makar završeno ta 2-2, što bi bilo sigurno pozitivno nešto s obzirom na redosled dešavanja i na tok stvari i na očajno suđenje i na povredu Ace, mi onda primimo taj treći gol, tako da stvarno jedan ružan dan koji bi trebalo što pre da zaboravimo. Ne znam. Baš loše. Ne znam, evo, ja ono kao, meni je raduje to što ipak on relativno normalno očetao na toj izmeni. Da kaže, nisu ga nosili, nije da se oslonio na nekoga, ali to ne mora da znači ništa. Mislim, ako je neka... Vidjet ćemo kad se oladi, znaš, kad se oladi to ovaj koleno, kad se oladi to... Ja nisam optimista, daj Bože da grešim, ali mislim da nije dobro. Dobro, Ćuo, sledi nam playoff. Prva utakmica je derbi, idemo tamo, vidjet ćemo. Situacija sada definitivno u tituli, sad definitivno ćemo malo i mi da smanjimo gas, jel sad posle ovog poraza... Nema, pa ne može, titula je danas izgubljena. Da, najtragičnije je, znaš, što će sad da budu razočarani
jako veliki broj njih koji uopšte nisu ni verovali u titulu, znaš. Da. E onda se takvi se onda koji uopšte nisu ni verovali nikad od prvog dana i vikali kako je sve to ovaj, uzalo, ono, oni će sad da budu najveći kritičari kako smo izgubili titulu, evo, i prema što je počeo playoff. Ovaj, definitivno, znači, u ovoj zemlji, znači, i 4 boda bi bilo teško stići, ovaj, s obzirom gde živimo i što radimo, kamoli 7, ti čak i da dobiješ derbi, znaš, i da smanjiš na 4 boda prednosti, to bi, oni bi morali da imaju još jedan poraz i jedan remi, a mi sve da dobijemo, znači da bi mi njih prestigli. Tako da nema tu šta, znači sa današnjim porazom smo se oprostili od borbe za titulu. Tako je. Ali što je dobro je drugo da mesto. Da se nije prišao. Tako je, drugo mesto strašno bitno, posebno iz ovog aspekta koji će biti poslednji u fudbalu, to su financije. Da. Ovaj, u tom play-offu... Mada nam drugo mesto, kažem, ponavljam još jednom, ne garantuje nikakvu ligašku fazu u Evropi. Da. Jer to može da nam garantuje Ligu Evrope samo ako bude se stvari u ove 4 lige ovaj, završile evropske koje smo pomenuli prošli put tako kako nam odgovara u sve 4 lige, da bi mi onda krenuli od trećeg kola kvalifikacije imali sigurno Ligu Evrope. Ako se to ne desi, a postoje i velike šanse da se to ne desi, onda moramo da startujemo kao vice šampioni od drugog kola kvalifikacije za Ligu šampiona i tu nemamo u tom trenutku ništa obezbeđeno. Tako da će biti malo apsurdno, znaš, zamisli ti osvojiš kup recimo, koji ti garantuje ligu konferencije jer te kup ovaj, daje pravo da igraš play-off za Ligu Evrope, znači ti osvojiš kup i ponovo nemaš obezbeđenu Evropu zato što moraš da igraš kvalifikacije za Ligu šampiona. Jasno. Ne možeš da biraš, da kažeš neću da igram kvalifikacije za Ligu šampiona, nego ću da igram play-off za Ligu Evrope. Tako da to je ovako malo sve nešto apsurdno, znači nekako se ta apsurdna situacija potpuno uklapa u sve ovo što mi doživljavamo ove sezone, tako da eto, vidjet ćemo, ovaj, kažem, 10 bodova ne bi smeo ovaj TSC sada da nas ugrozi. Bilo bi jako ovako opasno da su oni danas dobili u Novom Sadu, da su nam prišli na 7, pa sad imamo utakmice, imamo Crvenu zvezdu, imamo TSC, tu je moglo posle 2 kola da ta prednost bude i manja. Znaš, ovaj, i tako da bilo bi kritično ovako 10 bodova, znaš, još 21 bod je u opticaju, nama faktički teoretski 11 bodova treba da osvojimo da bi završili ovaj, i teoretski ispred njih. Da oni osvoje svih 21 bod, mi bi trebali, znači mimo utakmice protiv njih, u tih 6 utakmica od 18 da osvojimo 11 bodova da bi teoretski bili ispred njih. E, tako da ja stvarno mislim da to neće doći u pitanje na kraju, ovaj, da će biti drugi, tako da eto, mislim kad već prođu i par kola play-offa, kad ostane 3-4 kola do kraja, mislim da ćemo mnogo više da gledamo ka Austriji, ka Češkoj, ka Švajcarskoj i ka Ukrajini, kad te 4 lige da vidimo da li će nam se namestiti da se sve 4 lige, da vice šampioni budu one ekipe koje nam odgovaraju i ako se to desi ovaj, onda da skačem ovaj, u vis od sreće, što bi značilo da imamo sigurnu Ligu Evrope, ako ne onda moramo da prođemo taj Q2 za Ligu šampiona da bi imali obezbeđenu Ligu Evrope, ili ako ne prođemo da onda u trećem kolu za Ligu Evrope ovaj, probamo da obezbedimo Ligu konferencije, makar tako da vidjet ćemo, ovaj, u svakom slučaju ovaj, bit će sada dramatično i evo, ajde prvo da sačekamo žreb za kup u utorak i onda u subotu da vidimo s kakvim ćemo snagama na derbi, da li ćemo imati prvog golmana ili nećemo i da, mislim, pazi, situacija je sad takva da u derbiju će i boti dosta znači s aspekta ovog obezbeđivanja drugog mesta, jer realno, znaš, mislim, kažem, bilo bi super da se ta utakmica pobedi, da mi, ako ništa drugo, imamo jednu veliku satisfakciju da smo u tri derbija M neporaženi, M da smo zabeležili dve pobede, ali kažem, mi u ovoj situaciji sada kako smo, i ako bi bilo nerešeno, bilo bi okej ovaj, za nas, tako da to naravno isključuje, partija ne treba da igra na remi, naravno, ali bilo bi lepo da jednostavno ova sezonu završimo, da nismo uopšte izgubili od Crvene zvezde nijedno. Da, mislim, mene stvarno samo brine to što, po mom utisku, Partizan od proleća, uprkos pojačanjima koje su obećavala, po mom mišljenju deluje slabije na terenu. To je ono što me brine, deluje nesigurnije. Da. Zbog čega, ja to ne mogu da objasnim, ali mislim da je to tako. Mislim, slažem se, sve ima tu i sudija i svega, ali ne mogu da kažem da toga nije bilo ni u prvom delu. Sada nekako to je tako jest, smo uplašeni. Jeste, kad pogledaš sve naše utakmice i ove koje smo pobeđivali, ovaj, naravno i ove koje nismo pobeđivali, ovaj, ne igramo, ovaj, jesenas je bilo mnogo kvalitetnijih utakmica, tako da, ovaj, eto, ne znam, mislim, po meni su i te pripreme koje su bile tamo na Kipru, sigurno. Znaš i sam kako je to sve bilo, očeo, verovatno i to sigurno. Ima svog udela, tako da platili smo danak i tome sigurno.
Ok, otišli su nam igrači kao što su Mihajlo Ilić i Kristijan Belić, ali ne bih ja rekao da sad zbog njih je to... Ajde, Belić jeste bio bitan šraf, ali nije on bio... Mislim, on je čak i u prvom delu jeseni bio bolji nego u drugom delu jeseni, ako ćemo realno. Tako da koliko god je on nama značio i to, ne mislim da je baš sad njegov odlazak toliki razlog da bude tolika razlika u kvalitetu naše igre u jesen i sad. Za Ilića bi čak rekao da uopšte nije njegov odlazak nešto mnogo nas poremetio. Ali jednostavno mislim da najveći minus da su bile ove pripreme na Kipru onako očajne kakve su bile iz više razloga. Tako da sve to što je rađeno i mi smo praktično pod prisilom otišli na Kipar, to isto govori u kakvom svetu mi živimo, kakvu ligu igramo, kom savezu pripadamo. Tako da eto, sve to je jako ružno i vidjet ćemo, nadam se samo da ćemo uspjeti da uđemo najprije u finale kupa i da osvojimo kup, to bi jako, jako puno značilo posle 5 godina bez trofeja da osvojimo jedan domaći trofej. A što se tiče prvenstva, verujem i nadam se da nam drugo mesto neće izmaći, da ćemo već u prvih par kola ovog play-offa to i da obezbedimo i teoretski, tako da u principu bi samo pobjeda na TSC-om bila dovoljna da se to uradi, ali kažem, da se ne bavimo TSC-om, sada prvo da probamo u derbiju da zabeležimo pozitivan rezultat, pa ćemo vidjeti dalje. Mislim da bi to bilo što se tiče sportskog dela. Drugi deo koji smo svi vidjeli i koji ne sabrinjava, to je taj finansijski izveštaj. Da. Predsjednik je bio onako, pošteno bio odvalio da smo dužni 50 miliona. E sad, malo je promašio za 5 miliona. Sad ne znam koliko je to, da li se to on računa da je veliki promaš ili nije, ali sve u svemu Partizanu dug trenutno izlazi 45 miliona evra. I ono što je najviše zabrinjavajuće je to što se taj dug povećao za 9 miliona u odnosu na prethodnu sezonu, a to je jako mnogo. I sad mi možemo da kažemo da, Partizan igra Evropu i to je ta neka razlika. Međutim, opet ću, sa druge strane, mislim, ako ne igraš Evropu, onda nekako te troškove nekako izbalansiraš. Šta ja znam, ovo sad je, mislim, to je jako puno za jednu sezonu tebi dug da se poveća za čak 9 miliona evra. Pa to je zato što jednostavno si trošio kao i ranijih godina kad si igrao Evropu, a nisi obezbedio prihod iz Evrope koji si imao ranijih godina. Ja ću te podsjetiti da je Partizan pre ove sezone, 2 sezone zaredom igrao grupnu fazu Lige konferencije i prolazio grupnu fazu Lige konferencije. Yes. Prvi put smo sa Stanojevićem u 21-22 sezoni, ne samo da smo prošli grupu, nego smo prošli osminu finala. Igrali smo četiri prolećne utakmice u Evropi. Prošle sezone smo prošli grupu i igrali smo baraž. I tu smo bez veze ispali i tu je lako, znači moralo se desiti da prođe posle pobede u Moldaviji. Ti si ispao, ali opet si igrao te 2 prolećne utakmice u Evropi, tako da smo mi i prošle i preprošle sezone približno taj neki iznos zaradili od igranja ove Evrope. I to je ove sezone falilo, a troškovi su zadržani i sad, znaš, mislim, doveli smo igrače, znaš, i leto smo doveli ta pojačanja, platili smo neke odštete, mada ne puno, ali, znaš, mislim, mi smo zadržali te troškove, ali smo prihode nismo imali kao što smo imali sad. E sad, ova situacija sa 45 miliona duga naravno da nije dobra, ali treba reći da recimo i prihodi od prodajeva 2 igrača, od Ilića i od Belića, nisu ušli u 23. godinu, znači to smo imali početkom ove godine, i da kažemo, postoje realne šanse da ćemo imati obezbeđenu Evropu, čak možda Ligu Evrope od jeseni, znaš. Tako da kad to sabereš, jel, samo igranje Lige Evrope ti tu u startu sigurno će dobiti 5-6 miliona po raznim osnovama, sada da ne ulazim u detalje, i dodaš onda ovih koliko smo uzeli za Ilića i za Belića, naš deo. Znači, za Belića je nešto malo, je li tako? Za Belića oko 7 miliona smo zajedno uzeli za ukupno, bojicu. Ilić je najviše oko da, 5 miliona, čini mi se. Znaš, I kad tu dodaš u Evropu, da ti ako igramo tu Ligu Evrope, znaš, tu minimum 5-6 miliona u startu ćemo imati kroz start, kroz koeficijent, kroz marketing i to tako, marketinški pool. Tako da to onda već malo relaksira tu situaciju celu. To je već vraćamo se, čuje onda na tih 36, a opet, verovatno, ako ćemo da igramo u Evropu, morat ćemo nekog dovedemo. Znači, opet će dug da poraste, kako god da ga okreneš. Pa dobro, ali to je sad naš problem, zašto mi nemamo, znaš, mi nemamo druge izvore prihoda, to je ono što ja stalno ponavljam. Ja sam imao prilike pre neki dan da malo pogledam neke podatke o broju prodatih ulaznica koje smo imali. Da li ti veruješ meni kad ti kažem, znači, ni protiv Fenorda, ni protiv Sparte, mi nismo imali više od 10.000 prodatih ulaznica. Da. Ti meni veruješ kad ti to kažem?
Znači, mi smo najveći broj prodatih ulaznica imali za jedan derbi, gledam, posljednje dvije godine sa Zvezdom, kad smo prodali 10.500 ulaznica. Mm. Pojedinačnih ulaznica za... Znači, mi nismo uspjeli 10.000 ulaznica da prodamo ni protiv Fenorda u osmini finala Lige konferencije. Zamisli. Naravno, ni protiv Sparte, ni ono protiv Ajla, onog što smo igrali isto treće kolo za Ligu Evrope sa Stolicom. Znači, to su strašni podaci. Znači, gledam tamo one broje protiv i nikako da vidim petocifreni broj protiv ulaznica. Sve nešto jednocifreno. I ja vidim onda i protiv Fenorda da li 8 ili 9 hiljada ulaznica prodati. Tako da je to stvarno strašno, mislim, baš loše. Ne radi baš se na loše. Tome. Ne radi se na tome. Ne radi se, ne privlače se ljudi da dođu. Odbijaju se sa svim mogućim stvarima. Mislim, mi sad ja treba ponovo da kažem da mi opet nema upravu. Više ne znam, sramota me već da govorim. Pazi, nemamo to, je oktobar, novembar, decembar, januar, februar, mart. Ovo je sedmi mjesec koji teče. Zamisli, molim te. Sedmi mjesec koji teče da ti nemaš predsjednika, nemaš upravu, upravni odbor, nemaš ništa. Znači, strašno. Strašno. To su neverovatne stvari. I onda vidiš ti i za ti koga da pitaš, recimo sad za ovo što je objavljeno, ovo 9 miliona ljudi, šta ćemo, kako ćemo da savadimo ovo, ono, nikom ništa. Nikom ništa. Ja samo hoću da dodam još jednu stvar. Znači, ovo ja ne znam, ali samo da se izrazi malo briga. Pošto kada su se davali ti neki finansijski izveštaj ranije, košarkaški klub ga je izdao i koliko je miliona plaćeno tokom ove sezone, šta ja znam, međutim rečeno je da do kraja marta Partizan ima obavezu i da će sigurno isplatiti kompletan poreski dug. Ja ne znam da li se to desilo. Tako da, eto, samo toliko, to je jedno upozorenje. Ja ne bih nikako voleo da se to nije desilo pa da Partizan ponovo dobije neke kamete, neke gluposti. Tako da, ono, pamet u glavu. To je pitanje za klub, za predsjednika kluba koji moraju da izađu i da to kažu. Moraju, ali ako su to obećali, to postoji u medijima. Samo da se prozivaju i da to kažu. Ta izjava postoji, oni su, znaš da su davali ono kad ih je predsjednik prozivao. Tako da to ništa nije ono rekla, kazala, nego to postoji pismeno zapisano na milion sajtova. Tako da ni oni ne bi smjeli da se igraju s tim. Košarka. Ajmo, Crnobeli! Ajmo od Euroligije, od ove utakmice protiv Valencije. Da kažemo, prijatno, jako iznenađenje bila je ta poseta. Ja priznajem, ja sam bio jako skeptičan. Ja sam računao da će biti negde između lupa 13 i 15 hiljada gledalaca. Bilo je, mislim, hala je bila ono, popunjena sasvim solidno, da kažem, skoro do kraja, osim ti mali sitni delova iza koša na nivou 400, sve ostalo je bilo puno. Tako da ljudima svaka čast koji su došli. Partizan je pobedio, na lep način se oprostio svoje publike i čuo moj najbolji utisak sa te utakmice je Smith i da ja se nadam da smo mi dobili jednog igrača koji može mnogo da nam pomogne u play-offu ABA ligi. To je moj najveći utisak sa te utakmice. Da. Ja bih za početak pohvalio publiku stvarno na brojnost ljudi koja je bila u hali. I ja sam, drago mi je da sam ja bio u pravu kad su pričali o posljednju, yes. Ti si bio mnogo veći pesimista od mene. Ja sam presrećan što je hala bila ispunjena skoro do posljednjeg mesta i posebno mi tu pohvalio ljude sa nivoa 400. Za mene su to pravi oni navijači koji stalno dolaze i koji su i sad u ovoj utakmici koja nije imala takmičarski značaj gore ispunili sve skoro do posljednjeg mesta. Znači baš bi uputio njima posebne pohvale i pokazalo se da Partizan zaista ima vernu košarkašku publiku i posebno mi je drago kad vidim dosta ljudi na ABA ligi, kao što je bio slučaj ove sezone. E to, ljudi koji dolaze i na ABA ligu, oni su meni posebno verni i posebno veliki navijači Partizana, pričamo sad samo o košarci, zato što poznato je da na tim utakmicama generalno ni jedan drugi klub u ligi nema neku veću i značajniju posetu, a nama je bilo dosta sijaset utakmica u ABA ligi kada smo imali 5, 6, 7, 8, 10 i više hiljada ljudi. Tako da je to nešto što je jako lepo i mnogo bitno za Partizan, jer očigledno da živimo u takvoj državi i živet ćemo, nažalost, i narednih godina, gde će navijači Partizana morati u većem procentu da finansiraju svoj klub. Jedino tako će taj klub imati šanse da bude konkurentan i u najjačoj evropskoj konkurenciji, odnosno u Euroligi. Tako da Euroliga je završena tako kako je završena, sigurno smo svi očekivali play-in. Mislim da je bilo realno da uđemo u taj play-in. Yes. Biti među šest nije baš bilo realno, to su malo navijači Partizana se pomamili previše zbog tih rezultata koje smo imali prošle sezone. Nije bilo realno da budemo među šest, koliko god neko od nas, ja
prvi sam verovao da možemo, ali nije realno, ali zato od 7. do 10. mesta je bilo realno i u krajnjoj liniji to smo i morali da ostvarimo. Znaš šta, ali evo ja ću opet, izvini, moram da kažem, stvarno malo je sad sreće tu nedostajalo, jer evo ti si rekao, ok, Olimpijakos to nam nije značilo, ali da je Fener dobio Efes, što je, imali su šut za pobedu, ovaj broj pobeda bi bio dovoljan da mi prođemo dalje, je li tako? Da, pazi, znaš šta je recimo isto interesantno, evo sad ispalo da protiv Olimpijakosa smo dobili ne bi prošli, da. Ali da smo dobili taj Olimpijakos i Bayern, koji je već bio dobijena utakmica ovde u Beogradu, sa te dve pobede ti bi sad igrao sa Makabijem u areni. Da, da. Za 7. mesto. Pazi, igrao bi za 7. mesto i da ideš na Panathinaikos. Znači, to je, pokazuje ti koliko je to bilo sve knap, jako, jako knap, a koliki je broj utakmica koje su mi baš ovako bez veze izgubili, ja mislim 7-8 utakmica, sigurno. Znači, ne pitaj. 7-8. Imalo je, ok, 2-3 utakmice ili 4 možda gde smo mi preokrete imali u areni i gde smo pobeđivali, znaš, ali zato smo 7-8 utakmice izgubili koje su faktički dobijene utakmice. Na preokrete, ali ništa na jednu loptu. Šta smo mi dobili na jednu loptu? Smo dobili nešto na jednu loptu? Pa dobro, bio je produžetak, da, ali je protivnik stizao. Produžetak, da. Bio je protiv Monaka, ali to je James dao dve trojke za produžetak. Yes. Znaš, oni su stizali, tako da kažem ti, sve je to bilo knap, nismo imali ni sreće, ali kažem, nije se Partizan ove sezone obruka. Biti 11 od 18, imati 16 pobjeda, 18 poraza, to znači je. Skoro da si na 50%, to nije nikakva sramota, to nije ni... Da smo imali 10 pobjeda, ili ko Asfel 9, ili ko Crvena zvezda 11, to bi onda bilo loše, jako loše. Ali imati 16-18, to je okej. Okay. Znaš, boli malo što si prvi ispod crte, ali generalno Partizan se stvarno nije obrukao. Odigrali smo jednu korektnu evroligašku sezonu. A kad uđeš u play-in, znaš, i kad porediš tim što ne uđeš u play-in, tu se radi o jedne, dve utakmice koje bi eventualno odigrao više ili manje. Znaš, očekivati da mi prođemo onda i tamo Real, i to na 3 pobjede, i to bilo bi nerealno malo. Tako da nismo mi nešto tu puno izgubili, iako bi svi volili da igramo ovaj play-in utorak i u petak. Imamo još, ja moram da kažem, moj utisak koji je bio isto, čujem, mi smo gledali tu utakmicu, ja sam tek na kraju shvatio da mi igramo bez Dožera. I to me je malo zabrinulo. Jeste. Znači, znaš kao, kad ne primetim da je neko ko bi trebalo da bude jedan od nosilaca tu, to nije dobro. Pa jeste, sad, znaš, mislim, Dože nije neko koji u posljednje vreme odskakao, znaš, on je baš onako u padu forme, pa da. Tako da iz tog aspekta se vratno nije primetilo, a ovo, mislim, zaboravio sam da ti si najavio, a ja nisam ništa rekao na temu Smitha i da, jeste, on je najprijatnije iznenađenje, ali kažem, ipak je ova utakmica bila bez tenzije, ipak je ova utakmica bila da je onako dosta yes. relaksirano, njegovi tih pogoci za 3 poena, glavno su to bili neki otvoreni šutevi, dao je, mislim, 5 od 6 trojke ili tako nešto, 5 od 6 je šutirao, tako da ne bih ja sad preterivao, znaš, i sad njemu od jedan put njega učinio neku dodatnu snagu Partizana, evo vidjet ćemo ga, ima play-off sada Aba Lige, igraće protiv OK, daće Bog i onda i u polufinalu i finalu, pa ćemo da vidimo. Ono što mene jako brine, to je što mi imamo dosta problema i dalje pri prevođenju lopte, što svaki naš protivnik izuzetno je agresivan na Panteru i na udvajanju na njega, kad god je on u posjedu lopte i prevodi je, i ono što je najgore od svega, on se tu ne snalazi uopšte najbolje, ima problema da tu loptu pravovremeno odigra, da stvori sebi i prostor i vreme da odigra pas, tako da ja naravno sam za košarku, nisam ni 5% stručnjak kao neki ljudi, a kamoli ljudi u našem stručnom štabu, i da ne pričamo Željku, ali mi to moramo da rešimo. Jer ovo što sam video, mi se ne sviđa, i Panter po meni ne bi smeo ovoliko da se bavi tim klasičnim radnjama koje su tipične za playa, jer on nije play i on ne može sa ovim godinama i sa ovoliko sezone iza sebe da postane play. I to se jasno vidi po strategiji svih naših protivnika. Znači, svi naši protivnici ga maksimalno su agresivni na njemu, maksimalno ga udvajaju i on se tu uopšte ne snalazi dobro. Tako da nešto u ovom play-offu moramo da promenimo u play-offu Aba Lige koji je pred nama, kako bismo jače protivnike, nadam se da ih u Keu ćemo proći bez problema, mada evo, oni su nas i tukli u prvom delu sezona u Aba Ligi, da ništa ne prejudiciramo, ali moramo to da rešavamo, jer to je, ako je to meni kao priličnom lajku vidljivo, onda bi to moralo stručnim ljudima da bude i tekako jasno i da se tu nešto preduzme pod hitno.
Jedna tema koja je isto malo van košarke, ali je košarkaška. Ću ovako, kada igrači neki dolaze u klub, posebno inostrani igrači, pa recimo ako su oženjeni, vrlo često supruga ume da pravi neki problem. Jel tako? Ne sviđaju se, hoće da ide, traži povećanje plati i tako dalje. Međutim, imamo kontra slučaj da žena od Matijasa Lesora izgleda toliko voli ovde, da ona ponovo je bila u Beogradu, ponovo je gledala Partizan. Ne znam da li si video i kakvu majicu imala, onu Zovrt majicu. Tako da, ja ne znam, to je stvarno, tu se vidi da je ona to očarana i šta misliš, može li ona da nam vrati Lesora u narednim godinama? Pa ne bih uopšte isključio to. Ne bih isključio. Brine me jedino što Lesori u Panathinaikosu jako dobro igra. Da, to da brine, da se kao dobar je i tamo. Pa brine me, znaš, jer on je i ovako otišao za dosta veći novac u Panathinaikos nego što ga imao kod nas. Da ta razlika nije bila toliko velika, ne bi on otišao, ali razlika je bila baš velika. I s obzirom kakve partije pruža u Panathinaikosu, s obzirom da Panathinaikos ima realne šanse da završi na Final Fouru, kao drugoplasirani posle ovog ligaškog dela, veliko je pitanje da li mi finansijski to možemo da se približimo, da budemo konkurentni, znaš, jer ne verujem, znaš, koliko god da on ipak profesionalac i čovjek će igrati košarku još par godina, ne verujem ja da i bilo kakva tu neka simpatija i to mogu da prevladaju u profesionalnoj košarci nad činjenicom da ti možeš negde da zaradiš 2 ili 3 puta više nego na jednom nego na drugom mestu. Tako da, znaš, ali kad bi se tu nešto desilo da mi možemo da mu ponudimo neki približan novac, mislim da bi on uvek izabrao da se vrati u Partizan. Isto. E sad, pitanje je samo, znaš, da li smo mi u stanju da priđemo toliko blizu nekim drugim ponudama, kako trenutno stvari stoje, teško je to očekivati. A što se tiče žene njegove, ono apsolutno se vezalo ovde, očigledno ženi prija da dođe, da bude tu, verovatno ona ima umeđu vremenu tu i puno i prijatelja i ne znam za konkretno razlog zašto je ona došla sa malim, ali sama činjenica da je došla pokazuje da se ovde lepo osjeća i da je drago kad god može dođe na utakmice Partizana. Tako da, prelepo, svakako divna je slika bila, ona i Malecki, i baš je baš bilo lepo videti ih. Jeste. Još jedna tema, isto ovako poluinteresantna, čuo KLS-u, mi najviše volimo KLS ligu, pojavila se vest da je ipak zastareo slučaj protiv Željka Obradovića i ako Partizan bude mogao, bude igrao KLS, Željku će moći da vodi ekipu. Ovako, je li ti lahnulo kad si čuo da je zastareo taj slučaj protiv njega, da je on tako strašne prekršaje napravio, pa je kažnjen bio da ne može da vodi ekipu koliko 3-4 utakmice? Kažem ti, znači, ja tu ligu neću gledati. Mene ta liga videti neće. Ja to ne priznajem i mislim da Partizan jako, jako greši ako bude to igrao. Jer se apsolutno ništa nije promenilo u odnosu na ranije godine kada mi nismo igrali. Ja stvarno ne vidim razlog zašto bismo mi to igrali. Znači, ja bi to pustio da igraju tamo oni između sebe, da ta liga pod navodnicima počne od polufinala i finala, nek igraju ponovo sami protiv sebe, neka dele trofeje tamo, ja to ne bi igrao. I to, da će Željko da bude kažnjen da ne vodi ili će da mu se odobrovolje i da kaže da je kazna zastarela, kod mene to ne igra nikakvu ulogu, to nije takmičenje koje ću ja gledati i koje me interesuje. To nije nikakva liga, košarkaška liga Srbije i jednostavno za mene ne postoji. To je moje mišljenje. Moramo samo da se dotaknemo te neprijatne scene koja je bila u areni, gde su navijači na južnoj tribini, jel tako? Doduše, to formalno nije jug, ali svi znaju čemu pričam. Imali jednu parolu, imali jednu vrstu skandiranja, ostatku hale se to nije dopalo i možda priznam da je u tom momentu posle nekako i palo je navijanje, nisu želeli ljudi da se priključe. Da ne bismo pravili sad, naravno da imamo svoj stav i sad to možemo da teramo ne znam nija koliko daleko, ali ja stvarno mislim da navijačima Partizana nisu potrebne nove podele. Mislim da stvarno i ljudi koji su na južnoj tribini, da oni imaju pravo na svoj stav, ali mislim da nema potrebe i natiti se u statku hale. Mislim da je to bilo ono što je najgore. Dakle, ok, primetili smo, oni su imali to, parolu, i to je moglo na tome da se završi. Međutim, oni su uporno insistirali na tome i na neki način su isprovocirali ostatak hale i prisjećali su na ova neka prošla vremena koja su bila jako, jako loša, gde smo svi podeljeni, svi gledaju jedni druge popreko. To je taman počeo da liči na nešto i ovo, mislim,
ekstremno mi se nije dopalo i ne vidim zašto bi morali sada da mešamo, ako ne mešamo politiku, ali tako, zašto moramo sada da mešamo neke događaje od pre 30 godina, da ja verujem da većina tih momaka koji su tamo možda se nisu ni rodili. Kad su bila ta dešavanja, evo ja sam tada imao par godina svega, ja sam 33 godine, tako da ne mogu toga da se sećam. Evo. Ma da ti kažem, što jako je ružno bilo sve to, svi koji su bili u hali, bukvalno je sva energija, bila je jako lepa energija na početku utakmice. Fantastično. I činjenica da je bila puna hala i sve, i onda je to jednostavno bukvalno iščezlo. I slažem se da to prepucavanje jedni i drugi, znaš, da to je, da uopšte nije bilo potrebno. I meni lično smeta da se take stvari pominju 30 godina posle svega, znaš, što najgore, ti si imao i posle toga puno tih nekih i pozitivnih dešavanja i to, ali vraćati se 30 godina nazad i potezati neke priče tamo i ratove i ovo, mislim da to stvarno nije, tome nije mesto danas. I kažem ti, jednostavno, baš je bilo ružno, onakav gubitak energije, jer sve je posle bilo, baš onako, sve se utišalo posle tog prepucavanja jednog i drugog dela hale, i onda je to do kraja onako bilo, što se kaže, ono otaljavanje posle, što se atmosfere tiče, ni na šta nije ličilo, i baš je onako ostavio nam gora kukus na svakog prisutnog, na mene takođe. Nećemo više o tome, zato što, ono, baš iz tog razloga, ajde neke stvari koje ne moraju da se nalaze na utakmici, koje znamo da stvaraju podel, ajde to da stavimo sa strane, ajde neki malo više interes nekada gleda majkom. Sad ne može svako da se, ako svako gleda svoje, znaš, onda to, onda svi ćemo biti posvađani i to je to. Ajde da zadržimo ono što imamo, to je bar bila ta jedna jedinstvena arena koja je stvarno gurala taj Partizan prošle godine, da ne govorim, i ove godine, i nadam se i narednih godina. I eto, toliko o tome. Sve si rekao. Rukomet. Čuo, nismo puno pratili, ruku na srce, znaju ljudi, stvarno je teško pratiti sve sportove, sve utakmice, ali mislim smo ovo finale kupa svi živi ispratili. Fantastična pobeda protiv veoma favorizovanog protivnika. Pričat ćemo poslije o nekim stvarima koje stvarno u hali nisu baš bile, bar ja mislim za finale kupa nisu primerene, ali ogromne čestitke rukometašima koji su napravili stvarno veliki podvig u jednoj utakmici koja je mene podsjetila da i taj rukomet može da bude fantastičan sport. Jer onako, odavno nisam gledao stvarno neku utakmicu, ovo je bila fantastična. Da, pa dobro, sad ja stvarno nisam stručan za rukometni sport i ne mogu da kažem da sam pratio sad rukomet, jer Partizan, mislim, generalno nije nikad, ono, navijači Partizana najviše prate fudbal i košarku, mislim, to su najmasovnije praćeni sportovi i to. Rukomet, tamo, bilo je godina kada se pratio intenzivno, znači svi se sećamo, bakar mi matori, tamo početka 90-ih i onog čuvenog finala protiv Crvene zvezde i onog gola kojeg smo dali u zadnjem sekundu iz deveterca, pa smo izborili sedmerce, pa smo na kraju osvojili titulu. Tako da ovo faktički za mene prvi neki, možda najveći moment posle toga, kada je rukomet i sport u pitanju. I ovo šta su igrači Partizana u finalu kupa uspeli, da oni su gubili, čini mi se, 6 razlike u prvom poluvremenu, pa je to prvo poluvreme završeno 5 razlike za Vojvodinu, i onda su uspeli to da stignu, i onda na kraju ono šta, kako su se izvukli, kako su uspeli da izjednače par sekundi pre kraja, pa onda da onako požutno se igrač baci, sad da li on stvarno zgazio na liniju, ja nemam pojma, ali da odbranimo onda sedmerac u zadnjem sekundu, da golman odbrani, i da dođe do izvođenja ovih sedmeraca i da tu pobedimo, i da takva radost, mislim, da usledi. Pazi, mislim, ovo je prvi trofej, mislim, Partizana prvi kup posle 11 godina. Tako je. Mislim, da smo 11 godina da je prošlo, a titulu smo uzeli godinu dana ranije, znači 12 godina je prošlo. I sad to, pazi, protiv koga smo mi uzeli to? Mi smo uzeli protiv ekipe koja je apsolutno dominantna svih ovih godina, klub koji je apsolutno dominantan u rukometu sportu. No, ubedljivo, i najviše ulaganja imaju i to igraju. Pazi, najviše ulaganja, videli smo da su već tamo na zastavu bili okačili, da su osvojili kup ove sezone. To je jedna od tih stvari, zamisli to. Znači, a drugo, ja sam pogledao malo, pošto je kup je, osvojili smo ga, pa imamo još sada i ligu koja treba da se završi. Pogledao sam malo na tabelu, mi smo uspeli, znači, da obezbedimo pre play-offa treće mesto, ispred Dinama iz Pančeva, druga je Metaloplastika, prva je naravno Vojvodina. Ta Vojvodina u tom ligaškom delu 26 utakmica, valjda, ako ima, mislim, ima 14 klubova u ligi, 26 utakmica, on ima jedan jedini remi. Tako je, jedan remi i sve pobede. Ja sam i pogledal. Sve pobede. Znači, mi smo takvu ekipu uspeli da dobijemo na njenom terenu, faktički, kao domaćina, i da pritom stignemo 6 razlike koje su oni u jednom trenutku imali.
Tako da je ovo fantastičan jedan uspeh. Mislim da će nam dati jako puno elana kada je u pitanju play-off, ali kažem, imamo u tom play-offu, igramo sa Metaloplastikom, treba to da pokušamo da prođemo, da uđemo u finale, pa da vidimo, ali sigurno su oni favoriti, oni očigledno imaju sve, znači sa svih aspekata su najjači, i kao klub, i sa financijama, i s igračkim kadrom, i sve, verovatno i lobi u savezu i sve, tako da, mislim, i da ne uradimo ništa u prvenstvu, ovo sa osvajanjem kupa, da na njihovom terenu je fantastičan uspeh i stvarno sve čestitke svima u rukometnom klubu Partiza. Tako je, dobro si to rekao, na njihovom terenu, čini mi se čuo da to nije trebalo da bude njihov teren. Je li tako? Ako je finale kupa, ja bar mislim... Da, sad kažem, ja to ne pratim toliko, pa sad ne znam zašto je, da li je to ranije određeno, pa da li u tom slučaju se ne menja mesto ili se to određuje tek kada su poznati finalisti. Ja to sada ne znam. E, okej mesto, ali tipa samo podela nekih karata ispod žita, ako navija za taj klub, pa na razglasu u hali se čuju njihove pesme, pa njihova zastava okačena za unapred, pa mislim naš. To mora da bude neutralan teren u tom smislu, znači fizički ako je određena igra na toj strani, ali moraju da imaju istovetan tretman oba finalista, to da. Tako je, nema šta, i bilo je tu raznih incidenata, da li tu trebala se prazni hala ili ne. Ajde, na policiji je... Dobro, gađali su bakljom, pa njihovi navijači su gađali bakljom naše navijače. Jest. I to se vidi, znači to je izazvalo sve, tako da to je nema to. Šta da diskutimo i da pričamo. Ti si to rekao, ja moram da napomenem, ja sam pratio malo rukomet kada je trener kod nas bio Aleksandar Brković, kada smo mi igrali Ligu šampiona, kada sam ja studirao u Beogradu, tada sam pratio. I zašto to hoću da spomenem? Taj Partizan je igrao fantastično. Međutim, naš u kone priče, Partizan je bio privilegovan tih godina. Partizan je tada izborio da igra Ligu šampiona i bio je prvi tim koji je stvorio pobedu u Ligi šampiona za neki srpski tim. Mi ovde u Beogradu nismo u jednom momentu igrali na Banjici zato što nije bilo grejanja i ja sam onda išao da gledam utakmicu Partizana u hali Sport Eko. Svi znaju, Sport Eko je hala, prosječna školska sala je bolja od hale Sport Eko. Tako je, toliko o tim privilegijama, a Ligu šampiona smo igrali u Nišu. Jel tako ću? Ako se ne varam, igrali smo u Čajer. Toliko o privilegijama. Zamisli da neki drugi klub sada igra Ligu šampiona. Ja mislim da bi bila arena kompletna sa video bimom i ne znam šta ne bi sve bilo. Ma bre, pogledaj šta se radi, pogledaj Waterpolo klub, mislim šta je se doživeo, pogledaj ove pare kako se i savez zasipaju u košarkaškog saveza u Crvenu zvezdu i to šta se radi. Samo zamisli da se to radi Partizanu, kakvi bi to bili natpisi, pritisci po medijima, u javnosti i to, mislim. Ovo je nevjerovatno kakvom apartheidu sportskom mi živimo kao sportsko društvo, to je strašno. To si spomenuo, nažalost, Waterpolisti nisu uspeli da ostanu u tom najjačem regionalnom takmičenju. Niko se tu također ne oglašava, kao teška su vremena i tako dalje. Nisu trenirali na bazenu, pitaj Boga koliko, jer je bilo hladno. Da. Šta tu da kažem? Ne znam, ja se nadam iskreno da će te stvarno, da kažemo, legende kluba, iako je već jako ne volim taj izraz, malo da stanu, ne moraju da igraju za neke druge klubove, na primjer, nego možda bi mogli malo sastaviti, makar da taj Partizan funkcioniše, da igra bar neku tu ligu. Da. Toliko o tome. Rekao si, moramo se dotaknemo i odbojke. Počela je finalna serija, nažalost prvu utakmicu smo izgubili, ali okej, igramo finale, posle dosta godina, posle dosta godina finale je derbi, to sam teo da kažem, ali eto, da. Imamo priliku i tu da odbranimo titulu, prošle godine smo to uradili protiv favorizovane Vojvodine onda. Jeste, finalna serija je počela, nažalost, danas dok je tekla utakmica u fudbalu na Banom Brdu, igrala se i odbojka. Crvena zvezda je bila domaćin na Banjici, pobedili su 3-0 ubedljivo, prilično ubedljivo, 3-0 u setovima, međutim to ništa ne znači, ako ne grešim, mislim da je u sredu se igra druga, mi smo u dvorani Master, smo mi domaćini, tako da verujem da momci trenera Janića da će uspeti da izjednače tu u ovoj drugoj utakmici i onda je sve otvoreno, tako da bilo bi lepo, za razliku od rukometaša, odbojkaši su, mislim da su oni čak osvojili 2 ili 3 trofeja prošle ili pretprošle sezone. Jel? Osvojili su i kup i super kup. Tako je, tako je. Mislim da je bila trostruka kruna. Mm-hmm. Tako da oni već imaju tu, navikli su nas ovih posljednje vreme na trofeje, a za razliku od rukometaša. Ali, kažem, apsolutno, iako je finalna serija počela loše, nikako ne bih otpisivao naše momke i verujem da mogu i oni da nas obraduju titulom u odbojkaškom sportu. Tako je, tu sam ja malo pogledao, sad su odigrana 2 derbija i obe ekipe su dobile po jednom na strani. Tako da ovaj sad bio treći u finalu, tako da vidjet ćemo. Da, oni su u ligi nas dobili 3-2,
a mi smo njih dobili 3-1. Tako je. Tako je. Tako da, ono, puno sreće. I samo moram još jednu stvar tu za kraj. Da kažem, stvarno ljudi koji žive u Beogradu, posebno da kažem studenti, mislim, moji savjeti mi stvarno dižu te utakmice. Ja sam stvarno to koristio maksimalno, išao sam sve te utakmice i stvarno ću to pamtiti. Imam neke super sećanja. Evo, jedna mala anegdota. Bilo je finale između Partizana i Zvezde u odbojci i igralo se u hali u Šumicama. I sad obe ekipe su bile domaćini u Šumicama, samo ono, menjalo se formalno ko je ko. Ja sam otišao sam da uđem unutra s navijačima, na ulazu su me pitali kao da li si došao da navijaš, da. I to je to, ko je došao da navija imao je besplatan ulaz. U tom momentu ja se nerviram, ja nisam poneo šal, nisam poneo majicu, ništa nisam poneo, nije ni bitno, ulazim ja unutra. Čuo, ja sam promašio domaćinstvo, ja sam užao među navijače Zvezde. I tu je dosta sam se zabrinuo, mogu ti reći. Ja sam promašio ko je domaćin. Međutim, ipak sam pre početka utakmice uspeo da se iskradem iz tog dela hale i da pređem u drugi deo hale, jer nisam siguran kako bi to drugačije preživeo. A je bilo navijača oba kluba? Ne, samo oni. Samo domaćini. Tako je, samo domaćin je imao... Igrali u istoj dvorani, ti nisi promašio domaćinstvo. Tako je, posle sledeću, došao sam i na drugu, nažalost, izgubili smo, ali tad sam potrebno... Čekaj, a kako nisi vidio ispred dvorane da nose njihovo obeležje? Niko ništa nije imao, veruj mi, da, ne mogu da se setim, niko ništa nije imao, ništa nisam primetio. Tako da... Mislim, onda je super, onda je dobro za tebe što nisi ponao ništa. To je ispalo neverovatno dobro. Ja ne znam stvarno kako bi izvukao živu glavu. I to tek kad sam ušao, kad sam seo unutra, primetio sam da je sve oko mene crveno-belo. Inače bi prošao kao Gagi Jovanović glumac u onom spotu. Da, znaš. Onoj reklami. Ali eto. Tako nije, da... Nije sve jedno. Nije sve jedno. Ali eto, stvarno idite, super je. Waterpolo, rukomet, odbojka, ko ima vremena, naravno. Potpuno jasno da ne može da se ima vremena za sve, ali to su neke takođe mogu da budu veoma interesantne utakmice. Eto to je, čuo, imamo li još nešto za kraj? Ne, ja mislim da smo sad baš bili ono što se kaže i obimni i opširni. To je to. Mislim da će biti tačno otprilike tih nekih naših sat vremena. Hvala vam puno na gledanju. Obavezno lajkujte, kažem subscribeujte se. Bližimo se tom nekom cilju, još 400 subscribera do 6000. I to je to. Vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Puno pozdrav svim navijačima Partizana. Ćao. Sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu, moj Partizan.